Istorija kožarskih zanata duga je gotovo koliko i istorija civilizacije. Ljudi su od davnina od kože životinja izrađivali odevne, ali i druge predmete koji su im bili neophodni. Vremenom, kožarski zanat dobije različite oblike i podvrste. Tako se u srednjem vijeku razvio sarački zanat. Sarač je izrađivao razne predmete od kože, pre svega konjsku opremu, sedla, amove, uzde ili kajase, ulare, korbače, samare, ali i druge predmete poput opasača, futrola za vatreno oružje i torbi. Proizvodi od kože pravili su se ručno, alati koji su se koristili podrazumevaju saračko šilo i iglu kojom se ručno ušiva, zatim mnoštvo različitih noževa, sečiva, makaza, zumbi, kalupa, stege i prese. Ne tako davno, između dva svjetska rata, pre samo stotina godina, saračkim zanatom u Srbiji se bavio veliki broj ljudi. Pre industrializacije svako domaćinstvo imalo je konje i volove koji su korišćeni za obradu zemljišta i vuču. Sombor je dugo bio poznat kao grad sarača. Stvaralo je i radilo 19 vrsnih majstora, dok je danas aktivna samo jedna radionica. Sarački zanat je, da kažemo, jedan stari zanat iz razloga što je trebalo, da kažemo, ljudima, kako su pripitomili konje, njima je trebalo, da kažemo, neki način da oni samog tog konja upregnu da im svrži, da služi svojoj svrsi. Znači, sarači su ljudi koji prave sve te kaiševe, sve tu opremu da bi se konju upregao, da bi koristio, prvo je bilo za poljoprivredu i, da kažemo, prelazak od tačke A do tačke B. I normalno da kažemo kako je ovdje u Somboru i ovom kraju bio razvijen sarački zanat, tako je bilo i u svim krajevima. Znači, jednostavno, poljoprivreda nije mogla bez konja, oni su njima najviše služili. Jednostavno, u Somboru je, da kažemo, ta neka prepoznatljiva škola saračkog zanata i jednostavno ljudi, mušterije prepoznaju, aha, to je somborski rad. Tako da, da kažemo, imamo, da kažemo, tu neku, da kažemo, tradiciju kvaliteta i prepoznatljivosti. Nažalost, ja sam tu ostao sam. Nekada je u Somboru bilo 19 sarača koji su, da kažemo, radili. Jedno drugom su bili konkurencija, a opet nisu bili konkurencija. Znači, bilo je posla za sve. Modernizacijom i potiskivanjem konjske zaprege broj sarača se smanjio, a danas je ovaj zanat veoma redak. Ipak ima i oni koji vredno rade. Čuvaju zanat i istoriju, svoje porodice, zanata, ali i podneblja na kome žive. Tako u Somboru već decenijama radionica Đuran neguje tradiciju. Već 4 generacije bave se saračkim zanatom. Deda je bio kožar. Znači, deda je štavio kože. Posle je otac izučio i kožarski zanat, sarački zanat. Sam kožarski zanat je dosta prljav, znači ima tu dosta hemikalija i u stvari i težak posao, pa se otac odlučio ipak na nešto lakše, a što je vezano za kožu. I naravno to znanje što je stekao uz, da kažemo, njegovog oca, moga dedu,
je njemu veoma koristilo u samom saračkom zanatu, zato što je osnovni materijal je koža. Znači, mora se naučiti o samom sastavu materijala, šta se za koje koristi, koji su načini štavljenja, što je njemu naravno doprinelo u njegovom poslu. Ja sam da kažem, uz oca izučio zanat, ja sam nastavio 89. godine, a hvala Bogu, evo ga, i sin je tu koji radi sa mnom, znači svako ima svoju firmu, jednostavno radimo zajedno ili nekada radimo posebno. Inače, početak same radionice, evo ga, ove godine, 90. godina, kako je firma osnovana. Od kako sam se rodio, ovaj zanat je u porodici i jednostavno rastao sam sa njim. Zavoleo sam ovaj zanat, konje, jer smo non stop putovali na neke trke, manifestacije, jednostavno, što bi rekli, tradicionalno konjska dlaka mi se podvukla pod kožu i imam želju da nastavim ovaj zanat jer mi je lepo. Darko je nastavio tradiciju koju je započeo njegov pradeda u kožarskoj radionici. Deda Jovan i otac Nikola trasirali su put jedne od najstarijih saračkih radionica u Srbiji. Kaže, osnove zanata nije bilo teško izučiti, ali i da dobar majstor stalno uči i usavršava se. S obzirom da mi otac ide korak po korak, i u početku je bilo lako, kasnije dolaze neke malo komplikovanije stvari koje da se savladati, sad neke radim konstantno pa brže, neke koje radim malo ređe pa treba više vremena, ali ima još dosta da se uči. Možda sam tek negde na polovini. Generalno volim sve da radim. Nekako najviše volim da šijem jer ne moram ništa da mislim. Znači, dobijem da sašim i onda bukvalno misli na svoju stranu, znam šta se treba raditi i onda mi je najlepše. Ono što majstora sarača razlikuje od industrijskih proizvođača opreme je ručni rad. Poznato je da se amovi koje je izradila porodica Đura nalaze i u ergeli Buckinghamske palate u Karađorđevu i u svim najpoznatijim ergelama. Nagrada koja se dodeljuje na konjičkim trkama u Somboru već je duže od decenije nosi ime Jovana Đurana. Gospodin Vjekoslav Papadopulo, on je predsjednik udruženja odgajivača lipicanske rase Srbije. Znači, to je bila njegova ideja. On je došao kod nas u radionicu posle očeve smrti. Predložio je tako nešto da se odigrava. Mi smo to, da kažemo, bili onako malo i začuđeni. To je bila, da kažemo, njegova ideja. To su ideju prihvatili takmičari i došli su kod mene. Jednostavno, mi, nama je, da kažemo, bili smo ono, da kažemo, pogođeni i bilo nam je jako drago da se ceni očev rad i jednostavno krenulo se tako i evo ga, ove godine je 13. memorijal Jovan Đuran, gdje mi svake godine poklonimo par unikatnih oglavina. Na 10. memorijal onda smo poklonili i jedan par kompletnih amova za dva konja. I danas u Saračkoj radionici Đurana nastaju uglavnom proizvodi vezani za konjički sport. Radi se kao nekada, ručno uz minimalne modifikacije i tek po neku mašinu. Pa ima razlika, generalno male razlike. Sad su uvedene mašine da se skrate neki proces gdje se treba šiti kajasi ili štrange koje imaju dužinu. To mašine odrade i skratimo jako puno vremena. Nekada su to baba i deda radili po ceo dan, sad se to uradi sve za pola sata i skraćeno je dosta vremena. No, inovacija je jedino što, ajde, savremene metode, pa kao i ovaj konj, što je napravljen po meni da mi ova visina glave odgovara, da ne moram kičmu da savijam, pa mi je taman. To je jedino što smo uveli novo za mene. Najviše radimo opremu za konje. Recimo, ovo sad je, da kažemo, jedna popravka. Ovaj am, ja mislim da je još otac radio, to je, znači, ima negde 25 godina. Znači, on je za sada je u savršenom stanju. Desila se tu mala havarija koju ćemo popraviti
i taj jama uz ovaj, održavanje, on se i dalje koristiti. Znači, radimo ovaj, nove stvari, u principu sad je to najviše za sport. Znači, kako zaprežni sport, tako kasački sport, nešto malo sedala i opreme za jahače. Znači, što se poljoprivrede tiče, tu, nažalost, nema više da kažemo da se s konjima nešto radi. Jednostavno, osim toga, malo galanterije, znači neki novčanik, kaiš za pantalone, neke torbe koje su, da kažemo, prepoznatljive i vezano za taj sport, tako da eto, radimo. A kada se uloži ljubav, znanje i trud u svaki proizvod koji izađe iz radionice, onda su i kupci zadovoljni. Đurani ističu da im novac nikada nije prioritet, ali i da sarački zanat može da obezbedi pristojan život. Ja jednostavno volim ovaj zanat, jednostavno sa tim zanatom sam odrastao i ja to da kažemo radio i da nema para. Ali nažalost, da kažemo, pare su neko nužno zlo koje, ali da kažemo, živi se i radi se. Znači, jednostavno, da kažemo, na pare ne gledamo, meni je bitno, da kažemo, jesu bitne pare, ali je meni, da kažemo, najbitnije da je mušterija koja izađe iz radionice zadovoljna. Znači, ono što ja napravim, i ako je mušterija zadovoljna, to je, da kažemo, srce puno. Ljudi koje vole konje, koji imaju konje, to su glavni kupci. Sad smo malo krenuli sa tom galanterijom, tako da ima i tu nešto malo kupaca koji kupuju, ali to je tek na početku. Širimo sad i tu delatnost. Samo radi, može lepo da se živi. Ono što zabrinjava kada je opstanak zanata u pitanju je to što osim Darka, malo mladih danas želi da krene tim putem. Niko neće ništa da počinje, ne interesuje ništa. Gledaju da idu u fakultet, pa dalje, kako bude. Evo ga, tu je sin koji, da kažemo, sa mnom radi, uči se, uči zanat i zanat se uči ceo život. Naravno, nekada su bile da se uči zanat 4 godine, pa si onda 2 godine šegrt, pomoćnik, dok ne dođeš do majstora i majstorskog ispita. Ali ja verujem da će svi priznati da se svaki zanat da se uči ceo život. Uvijek, da kažemo, dolaze neki novi materijali, sad dolaze ti neki veštački materijali, ali sama obrada kože, nekad je ovakva, nekad je onaka. Znači, pravi majstor treba da prepozna materijal, šta mu treba dodati, šta mu, na koji način ga osvežiti, dati mu neki sjaj, ivice mu obraditi na neki drugi način. Naravno, koristimo sve te prirodne materijale. Dalje to ovčji loj, gdje se ivice kože premazuju, od pozadi da se premaže, od napred sa lica da se koristi određena, da kažemo, tekstura, određena farba. Jednostavno, to je, da kažemo, zanat se ceo život uči. Pa valjda ne vole da rade te stare zanate i možda misle da u tome nema pare ili da treba puno ulagati, plus nema ko ni da ih obuči. Ja sam hteo da idem u školu koja je bilo na osnovi da se uči o koži, ali srednja škola da idem u Beograd je bilo, ne hvala. Tako da sam išao za tekstilnu školu koja su približno ovom zanatu, ajde malo samo o mašinama nauče i tako i to je to. Zato Darku ne manjka volje, ni entuzijazma da se usavršava kao majstor saračkog zanata. Kaže da želi da rad u radionici dalje unapređuje, uvodi novine, načini svoje proizvode prepoznatljivim. Da usavršavam ovaj zanat, iako uspijem da ga malo unapredim. Da smislim neku novu stvar koju nema u svetu, pa da imam neki svoj prepoznatljiv detalj ili tako neki detaljčić koji će nas odvajati od drugih majstora.